Čekaj samo malo da snimi ovo. Mogu nešto da kažem? Ajde, šta još nisam radio u životu, nisam bio na motoskupu u Bugariji, evo bio sam, ček! Da, tešti! Jel sve kažem da je bez veze? Mojo! Je li bilo krivina? Nimalo. Isprljana! Boga mi ovdje ima preko 2-3... ovo je ženski smog. Da, preko 2-3 hiljade motora ima.